stvari, dosta lude stvari onako, poprilično i za moj uzrast onako nepojmljive stvari. Znači sve ono što čemu sam ja maštao, zato što ja mogu da uradim, već sam onako prilike odradio dosta toga sa 12 godina i to mi je bilo, mislim, to je velika ono, otkočna daska za sve što kasnije možete čeka u glumi. Čapko i cijela ekipa, znači i Slađe, Ivan Nestorović, Marinko, Jovan Statona, Gavra, cijela ta ekipa se činjavala na nešto što se zvalo Omladinski teatar Doma omladine. I Čapko je bio tu, ja sam tu bio onako najmlađi, mali od palube, ja sam imao recimo već 10-12 godina, a oni su bili stari i to je prosto bio neki moj dug, Čapko i cijeloj toj ekipi. Mislim, dug, ono, kad te pozove neko tako, onda prosto dođeš, nema tu, sad ne mogu, nisam tu ili... Došli na umetničko veče koje smo mi jednostavno nazvali Čapko i prijatelji, drugačije nije ni moglo. Zašto pod ovim krovom? Pa čuli smo glumca Sergeja Trifunovića na početku u ovom videozapisu. Hvala Čapku što me jednog dana pozvao, obratio se ovoj kući nekadašnjem Domu omladine, sada kulturnom centru, da obeležimo u jednom delu skoro više od tri decenije postojanja dramskog studija u okviru nekadašnjeg Doma omladine, sada kulturnog centra, ali i tri decenije, recimo, đačkog doba, 22. aprila 1985. je bila premijera. A ono što je možda značajno u ovom trenutku, 1. novembra iste godine predstava Guliver među lutkama. Naravno, Čalkovi prijatelji su i naši prijatelji. Mi smo svi ovde prijatelji, koliko sam ja mnoga da vidim i shvatila. Neki su i saradnici nekadašnjeg Doma omladine, sada kulturnog centra, neki su se profesionalno ostvarili u ovoj kući, neki to dalje rade. A Čapko je Dom omladine bio oskočna daska, kao što je Sergej rekao, i on ovde se nije zaustavio, mnogo toga sledi, pa da mi krenemo od tih početaka. Znači, on je došao na audiciju, Vlata Miladinović je držao audiciju, dobio ulogu, đačko doba, pa da se prisetimo, znači Milovan Vitezović, tekst, kaže u podnaslovu ove predstave, ozbiljne igre uz pesmu i šalu, dramaturg Živko Prokić, režije Vlata Miladinović, asistent režije Radoslav Savić Brka, koreograf Boris Radak, songovi Dragan Marinković, i tako dalje, tako dalje, snimljena za televiziju Beograd, u okviru programa za decu emitovana 25 repriza gostovanja u pozorištu Duško Radović, zatim Trstenik, Dom kulture, Varaždin, Titel, da se posetimo đačkog doba. Družko, ajmo da se igramo raz. Ajde! Ajde! Vaš Čapko bude profesor. Pa! Ja ostanem je u radio škole, mama. Mama, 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 ja ostanem je u radio škole, on promenio je, okrenuo je, napravio neki garan svoj. Ja ostanem je u radio škole, on Mama, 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 vidi šta su nam
sredim. Jaco, ti ovo modni salon, Jaco. Ti je kao... Ti fina tamo, molim vas. Recite mi ko je redan u modelu. Ja ti je A ti izdje u Indije, te fino, reci mi molim te koji otu sam. Otu sam Gavrilović Olivera. Gavrilović Danijela, Danijela. Gavrilović Dejan. Radovanović Dejan. Vanja Prigović. Vanja Prigović. Danijela. Kimša Petković. Gutavno! Sve, opet stvara Kimša, sedi dole, sedi dole. Vidim da i to ne vrte,
Sada ćemo malo u literaturu. Može, odlično. Šta je napisao, recite vi meni, šta je napisao Bokato? Može, a? Šta je napisao Bokato? Šta je različno sredo? Pitam, šta je različno sredo? Pa tebi je ne znam izgledu da sam sredo, a? Možete sam da pesu? Više nije dobra manice, vidiš da su nam uradili
Milosavljević Milosavljević, sasvim normalno i opravdano imamo ulogu, to se danas kaže, moderatora. Ovde je večeras, pa ćemo pokušati nekako da prođemo kroz sve faze društvenog, javnog, kulturnog života Dragana Čapkovnovića Čapka, ali ja sad pozivam glumce iz Đačkog doba. One koje sam videla, one koji su došli, nek nam se pridruže. Znači, molim malo više svetla na sceni. Slađana Nestorović-Ristić, izvolite, molim da se ređa to ovdje koje je gostovala. Ivana Nestorović. Jovan Petrović. Saša Petrović-Kimša. Julijana Petković. Lidija Popović. I naravno, zovem Branimira Ivanovića ili Bracu da vam se pridruži, izvolite, gospodo. Ako je neko stigao još Gavra, ako je još neko stigao Jasmina, Vanja, izvolite. Evo jedna čista improvizacija, pa rečenica o Čapku, može neko da sedne, da kaže, možete za mikrofon tamo. Ja mislim da je ova treba da sedne, pošto je postao deda. Da, deda! I ovo sedite vi ovde. Hajde, deda, da piši. Nisi bio, ali si deo ovoga, izvolite vi ovde. Hvala za aplauz. Došli za leka, sedi ti tu, pa evo, da krenemo evo od ove, i ovo. Šta reći? Naravno, to nije jedina predstava u kojoj ste bili zajedno. Jove je bubnjar grupe Kristal. Jove je slikar. Stvarno. I slikar. Izvališ. I glup. E, ja sam Jovan Petrović. Hvala vam, hvala Čapku što me je pozvao, hvala vam ljudi, ovo je uzbuđujuće. Gete je napisao... Ne napisao ti. Meni je jako drago što sam došao i što je ova situacija... super je. Čapko je čovek koji je pun energije. To je ono što je najbitnije. I to je ono što nas ispunjava i... svaka situacija, svaki trenutak koji možemo da doživimo sa nekim našim prijateljima, ljudima koje volimo, je jako dragocen, jako lep. Meni je u ovom Domu omladine bilo lepo kad sam bio mlađi nego sada, sad sam deda, ali lepo je što sam deda u odnosu na činjenicu da sam bio mlađi. Tako da, hvala svima vama što ste došli i hvala Čapku što me pozvao i jako mi je drago što sam seo ovde, onako, posebno u odnosu na moje drugare, prijatelje. Hvala vam puno. Ima mnogo toga da kažem o Čapku. Čapku je divan čovjek, stvarno i pun energije. Ne znam, hvala mu za sve ovo što radi. Ok, vidjet ćemo se još. Ok, izvolite. Neka dođe neko drugo. Da čujemo ove mlađe, mamo. Slađa, evo, tu je mikrofon pored tebe. Evo, ja kao predstavnik ove mlađe generacije. Pa šta da vam kažem za Čapka? To je jedan divan čovjek. Znate, postoje prijateljstva koje vam se dogode u mladosti, da ne kažem u djetinjstvu, jer je to pokazao ovaj snimak. Ja bih vrlo rado da se vrati vreme. I ostaju za ceo život. Tu je naravno i Milanka, kao perijanica tadašnjeg Doma omladine. Tu je gospodin Rade Savić, poštovanje. I to su, ja mislim, najlepši trenuci koji su se dogodili za sve nas ovde prisutne, otprilike posle 30 godina. Možete i kasnije, vidjet ćemo to kroz neke filmove. Njega je nemoguće izvesti. Evo ja bih Julijanu zamolila, ona je stigla specijalno. Dakle, gde si Julijana, šta radiš? Ja sam stigla iz Offenbacha kod Frankfurta i stigla sam zaista zbog ove večeri jer sam dobila pozivnicu. Uvijek!
koji su se na probama našim i najviše svađali i nikad, u stvari nikad do kraja svađali. A mi smo na tu audiciju tada došli onako sasvim spontano, to je naravno Čapko prvi saznao gde, kako i šta, naravno. I ovaj, iskreno rečeno, tada se nisam nadala da ćemo ja i Čapko ući u tu ekipu. Ali posle je... Znesam ni ja. Posle je zaista sve bilo fantastično dalje što se događalo. Hvala. I ja sam stvarno počastvovana što sam večeras ovde. Hvala tebi si došla. Ja bih malo sad možda rečenica, ko može glasno, ona evo da... Jedno muzičar uvek, muzičar. Hvala Čapku što nas je pozvao. Sve što je rekao Jova, to je tačno. Kakav je čovek i prijatelj i drug. A kada me je pozvala Lidija, kaže, seti se nečega, anegdota nekih. Kada smo radili pristup u Beogradu, u stvari snimali Duško Radović, izlazimo iz autobusa i Čapka se ljubi sa nekim čovekom. Kao jaje, jaje, to isti, usta. Gde si, brate? Srećam se. Ono, Andrija, Eva, Ojderić i Čapko se ljube. Isti su, to dva jajete. To se sećam i sećam se. Posle novogodišnjih predstava, dali smo deci predstavnice za paketiće. Rade, direktor tadašnji, ekipa iz doma nas je vodila 7 dana. Dubrovnik, nagradno, kao tamo hotel park. I jednog jutra posle doručka Čapko, ja i Sergij, tad bio mali, sa nama idemo u grad, a grad je od hotela parkirano 2,5 km autobus. Mi autobus slušali, držimo se gore, vozimo se, narod sedi doli, Hrvati, šta su, ne znam. Sergij je mali, Himša, gledaj, kaže ovo, šta je ovo, znaš šta je kad je Himša Beorad, kaže za drugo, čutim, molim. Ljudi gledaju nas i posle 3-4 godine znamo svi šta se zbilo ovo. Hvala ti. Izašla ovde, ja sam zaista izašla iz doma omladine, otišla na fakultet i to je bio kraj negde mog dela života, bar u tom pravcu, ali sada gledam predstavu i smijem se, znači ja sam, sin mi rekao tu živabo jedna, stvari ja sam postala nastavnik, mislim, otišla sam u školu. Da li je mene to odredilo đačko doba, da li je Čapko nekad uticao, verovatno jeste, mislim, ja i dan danas imam sličnih scena, kakve je Čapko imao sa ovim našim izmišljenim odeljenjem. I zaista, 3 najbolji učenika iz ovog odeljenja su danas radnici škole, samo da vam kažem, da se to odmah znalo. Hvala. Čapka znam iz malo kasnijeg perioda, iz teatra za, šta znam, ne znam, ja sam bio tu od 79. 80. kad smo do kulturnog centra i posle smo radili, imali smo band i ova, ja, Marinko i Miki, je bio okej, mislim, tu smo. Zahvaljujem Čapku za ovo veče. Moram da ponovim ono što je rekao Jova. Ja mislim da je to možda najjači utisak od prvog dana kad sam upoznala Čapka. To je jedna neverovatna energija i volja. I mi smo se svi menjali i pomalo možda i gubili tu energiju, ali on to nikada nije i ovo veče je dokaz. Tako da svaka čast. Moram da dodam nešto, pošto Sergej nije stigao kako god šta se desilo. Da, ima jedna vrlo zanimljiva situacija kada smo bili u hotelu Orlando u Dubrovniku posle odigranih predstava novogodišnjih i onda je bila situacija da ja i Čapko idemo po vino u Dubrovnik i vraćamo se i bude večera
u hotelu i onda Čapko kaže, ej, ajde da pozovem Sergeja da dođe na večeru, pošto ga on čuva u sobi, jel? Malo dete, jel? Početak adolescencije i on zove njega sa recepcije i kaže, halo Sergej, dođi dole da večeraš. A on kaže, halo. A Čapko mu kaže, halo, Čapko je ovde, dođi da večeraš. On kaže, halo, tata. A on kaže, nije tata, Čapko je. On kaže, halo, mama. Nije tata, nije mama. Dođi, Sergej, da večeraš. I onda tako to je bilo. A ja mu mašem, kažem, nema veze, popet ćemo se gore u sobu, pa ćemo ga dovući. Tako da je to bilo jako zanimljivo. Radoje Savić, izvolite. Molim aplauz. Pa evo, mi smo se prisećali u hodniku ovde, zapravo u holu. 83. je taj dramski studij imao prvu premijeru, pa 85. malo pre sam rekla, naravno i 84. je bilo predstava. Đačko doba, 25 repriza, ali 73, Gulliver i tako dalje, i tako dalje. Pa evo, ja nemam potrebe da pričam. Izvolite. Pa malo pre je ovo rekao da je uzbuđena, mogu vam ja reći da nisam odavno, iako sam ovde 30 punih godina. Pre svega, za malo Tedo da kažem prevashodno. Hvala Čapku na ovoj sjajnoj ideji. U nas Srba je sećanje kratko, pa je mnogo lepo da se podsjetimo tih nekih lepih, divnih trenutaka iz doba mladosti. Nekako smo svi tada bili mlađi za 30 makar godina. Čapku mi je zvao pre nedelju dana i pitao da li ću da dođem. Naravno da da, kaže da ispričaš neku anegdotu iz tog vremena. Ja mu ništa nisam rekao, rekao sam samo da ću da dođem i došao sam. A što se tiče anegdote, stvarno ih ne znam zato što sam ja u to vreme, za razliku od njih, moram da brinem o materijalnom statusu, o ugledu kuće, organizaciji, o svemu onom što je ispred bilo, a u tom, kako ovi kažu, bek i ono ostalo, oni su pravili te stvari. Jedino se sećam, ne, jedino toga, ali što se tiče anegdota, sećam se, mada to nije anegdota, nego sećam se toga da je Sergej stalno nešto čikao Čapka, non stop i na probama i na predstavama i posle toga. I ja sam morao u Dubrovniku da ga zaštitim i da ga branim. I onda su svi negde obilazili neke znamenitosti, ja sam morao njega da čuvam i da ga vodim tamo na neka druga mesta. Međutim, pošto je ovo veče nekih lepih i dragih uspomena i sećanja, evo samo onda ipak je red da kažem nekoliko stvari. Taj maleni dom od nekih desetak, 12, 13 zaposlenih i imao u to vreme velike ambicije. Mi smo usvojili jednu programsku ideju, tako reći programsku ideju, da ništa nije dovoljno dobro ukoliko nije najbolje. I onda smo u nekih desetak škola, sekcije i studija, umetničkih radionica okupili, pa Boga mi jedne godine, preko 1000 mladih talenata. Saglasno ideji od koje smo počeli programske, mi smo doveli najboljeg učitelja glume, tada Batu Miladinovića, doveli smo skoro najbolje lutkare u to vreme, Mimu i Baneta Jankovića, tako da se te godine dogodile obe ove predstave. I ovo mi večeras takođe, mada ne vidim do kraja salu, liči na premijeru,
A mi smo, Boga mi, živeli cela kuća za premijere. Nismo imali crveni tepih, ali smo morali da obučemo najlepše odelo kad je premijera da dođemo na predstavu. I ta energija koju smo sobom nosili se prenela i na naše saradnike i na sve mlade koji su radili. I onda su se dogodile sjajne predstave koje su igrale širom Jugoslavije. Skoro je nemoguće da jedna amaterska predstava igra 73 puta. Đačko doba su svuda tražili, igrao, mislim, 50 puta i tako dalje. I onda su se eto skockale sve te stvari, dobri učitelji, dobra atmosfera. I onda su mnogi od njih svoje snove ka zvezdama baš prekoračili preko ovih daseka koje život znače. I danas evo ne može da se pojavi nijedan domaći film ili neka serija koja se snima, a da nema naših glumaca, i sad da ih ne nabrajam zato što su svi vredni pažnje. Ali eto, recimo, ćetka Sergeja Marka. A tu je ćetka. Naravno i gluma sa naših pozorišta i mnogih drugih koji su širom Srbije po pozorištima, čak ih ima i po inostranstvu. Eto, da vam ne oduzimam mnogo više vremena, drago mi je, jedino što bih volio da se, da ne bude ovo zadnji put, da ne prođe 30 godina, a da se malo češće viđemo, da se setimo svih tih. Vi ste bili mladi, ja sam bio isto mlad, samo malo. Malo mlađi. Malo mlađi. Lepo izgledate da ovim fotografijem. Lepo izgledate. Tako je. Hvala. Uteke, uteke. Hvala vama. Mladen Savić. Naravno, ja sam pronašla 26.2.1978. Konrad, Miki Stamenković. Tu je Čapko igrao poštara pored Milije Vukovića, pored Ljiljane Đoković, pored Radete Brke i tako dalje. Tu je bilo nekih 7 reprisa. To je ono što sam našla što se tiče dramskog studija. Ajmo sad malo na teatar za. Ja sam očekivala Milovana. Da li je Milovan stigao? Nije. Ali Novicu Poličića zovem i zovem Vojna Četkovića da nam se pridruže, jer ćemo sad povezati dve priče. Izvolite, gospode, imamo dve stolice. Saradnja Novice, izvoli, Milova nije tu, a naravno Vojni je vezan i za dramski studio, nekoliko predstava iz teatra za, ali za neku skorošu prošlost. To ćemo malo kasnije da vidimo, pa da ne bi jednom 3-4 puta izlazio, mi smo se to spojili u jednu. Ja sam Čapka upoznao pre ovaj teatra za. Redu, redu, znam, pa znam, nego prosto naslonili smo ovaj, tako smo vas podelili. Izvolite, ko će prvi, kaže pa rečenica Novice, izvoli. Dobroveče svima i htio bih da se zahvalim Čapku što nas je okupio. To je jedan od njegovih velikih darova koji inače smatram da ima, to je da okuplja dobre i pozitivne ljude u sebi i da s njima pravi ovakve interesantne večeri i susrete. Sa Čapkom sam se upoznao, ja mislim da je to bila 86. godina. Imali smo probu predstave Mara Sad. Ali je proba kasnila jer je voz kasnio. Pre neki dan je voz došao. Onda smo čekali da stigne voz kako bi krenula proba. Proba se završila, opet je voz kasnio. Sada zato što je Čapko kasnio na isti voz, pa su onda mnogo puta zaustavljali voz, jer ne bi Čapko se vratio svom domu. To je jedna slika njegove posvećenosti tome što je radio i to je ono što ga čini velikim profesionalcem u svem onome što je kasnije u svom životu radio. Sećam se jednog, tako je Čapko rekao da se setim koja je to anegdota, jedna upečatljiva scena je bila interesantna. Gostovali smo u Narodnom kazalištu, ja mislim to u Varaždinu. Jedan član ekipe, da kažem,
koji je pošao s nama, bio je vozač tog autobusa. Posle, mogu slobodno reći, uspešno izvedene predstave, mada smo bili svi malo skeptični kako ćemo mi biti primljeni u jednom takvom gradu sa velikom pozorišnom tradicijom. Vozač je uletao u garderobu, izljubio Čapka i rekao mu je, smrtonosno sam zadovoljen. To je bilo, ja mislim, 86. 7. godine, znači to već traje gotovo 30. godina. Čapko, mor. Hvala ti na svemu, hvala ti na svom vremenu koje si... Tada smo bili mlađi i na strpljenju koje si imao za nas. Ja sam bilo. Nadam se da te u kasnijem našem radu nismo iznevjeli. Nikad. Moram da kažem da je... ne moram, ja sam navikao bez mikrofona. Moram da kažem da je Novica nastavio tradiciju, odnosno nastavio ime teatra za... On je svojoj firmi u Beogradu dao teatar za, prema tome ja mu se srdečno zahvaljujem na tome, tako da je teatar za živo još dugo, dugo godina, iako nije bilo glumac u njemu. Teatar za i danas živi, ja sam to smatrao kao način razmišljanja i ja sam u svojoj profesionalnoj karijeri najzahvalniji ljudima iz teatra za, od njih sam puno učio, od njih i dan danas puno učio i oni mi daju veliku snagu da nastavim dalje da radim i da se bavim čime se bavim. Znači, teatar za je kasnije počeo da radi dečiju produkciju, dečije pozorište Čara, pa da se bavi izdavaštvom. Danas imamo dve, da kažem, paralelne delatnosti, dečije pozorište Čara pa i izdavaštvo udžbenika i neke druge literature. Tako da, teatar zaje... Znači, pozorište u Beogradu, pozorište Čara pa je u Novici. Hvala. Stao da počne kako sam upoznao Čapka i... Ja sam bio u dečjem horu Doma omladine i onda su me zvali na audiciju Mima i Bane Janković za Duška Radovića tekst Kapetan John Pipplefox zvani Zvon. I tu sam upoznao Čapka. Čapko je igrao Johna Pipplefoxa, ja sam igrao Sekiru, mislim da je Marko Živić igrao nekog kornjaču ili tako nešto. Eto, posle smo se naravno viđali u teatru za i to što je Novica rekao, taj teatar za i je obeležio ne moju karijeru, nego prosto je nekako dao taj mir iz pozorišta koji sam retko kad kasnije kao profesionalac osetio i da sam toliko kreativan i toliko mlad i toliko voljen i toliko uzbuđen kad idem na probu ili kad igram predstavu, to se vrlo retko dešavalo kasnije. Tako da, meni sve ovo malo mi je bilo i tužno kad sam gledao, moram da priznam sve vas i sve nas u stvari ovde, jer se sećam nekog čistog vremena, nekog vremena kad se obraćala pažnja i na kulturu i na decu koje stasavaju, bilo u glumce, bilo u profesore, bilo u muzičare, bilo u dobru publiku. Mi sad nemamo ništa od toga skoro, prosto se ne ulaže. Ja sam svoje prve korake na ovoj sceni baš imao, nego da ne bedačim dalje. Evo, što se tiče anegdota, prva je... Prva stvar, kad pomislim o Čapka, to je uži izbor, akademija, Sergej i ja smo tu, mi smo se znali i sad smo tamo nastupili, to je bilo strašno, strašan stres je bio za mene, pogotovo jer sam komplikovan jako i tremaroš se veliki. I izlazim onako za Japure, nikakav, i srećan Čapka. Srećan Čapka na Akademiji Beogradskoj i kažem, otkud ti je Čapko? Kažem, ja morao sam da dođem, morao sam
gledam tebe i čak i ovaj, tebe i Sergeja. Koji? Što se mene tiče, primili ste. Stvarno je bilo tako, on je bio zadovoljan. Našim nastupom jeste bilo tako. I drugi put ovaj, igrali smo audijenciju i kaže Čapko, jer vi putujete s ovom predstavom ovaj, negdje dalje. Ma kažem, pa ja znaš šta, ne putujemo, pa to je komplikovano, pa popijemo gajbu piva, pa to bude posle svašta. Ma kaže, hoćete vam ja organizujem Kanadu. Ja kažem, ajde. I stvarno, javi se neka žena iz Kanade i organizuje, ne znam, 7-8 predstava u Kanadi. Ja ga zovem i rekao, Čapko, stvarno, zove žena, mi stvarno idemo u Kanadu. Ona kaže, da, pa dobro, kaže, normalno. Rekao, šta ćeš da ti donesem iz Kanade? Ništa, kaže, samo pošalj jednu razglednicu. Kaže mi, dobro, kaže mi adresu. Šta će ti, kaže, adresa? Pa kaže, onda ti stigne razglednica, koja ti adresa? Kaže, piši samo ovako. Čapko, Stalać, Srbija, Jugoslavija. I stiglo mu, stiglo mu. Naravno, ta saradnja se nastavila i dalje i zato ćemo mi završiti ovaj deo razgovora sa vama odlomkom iz najnovijeg filma zapravo Sveta zemlja, pa to je nekako po izboru bilo Čapkovom da vidimo. Mojsijska sveta, to sam mislila iz tog filma, onaj odlomak koji je Čapko izabrao. Tako, izvolite. O prijezda! Hvala vam. Hvala i vam. Sad bih ja pozvala našeg gosta, Sašu Vastića, da nam se pridruži. Saša, izvolite. Možda vam je lakše namo. Dobroveče, hvala što ste došli. Isto pitanje. Šta reći o Čapku? Da. Pa, mislim da su ljudi koji ga mnogo više poznaju dosta toga rekli. Ja ga ne poznajem mnogo, zadnjih možda 4-5 godina i upoznali smo se na likovnoj koloniji. On me tada pozvao da dođem i da sviram neki mini koncert i od tada zaista mi je jako drag i kad god ga vidim, pošto ja sam iz Bačina, ako neko ne zna da zna, mi se vidimo... Dobar vam je akcija. Kad se vidimo u Varvarinu, jako mi je drago da ga vidim, čujemo se telefonom, vidim da uvek bodri šta god da radim i prijatni smo na Facebooku i stalno se nešto dopisujemo. Tako da sve najlepše Čapku, zaista ne znam šta bi rekao. Evo i ja sam došao večeras da uveličam ovo veče i da mu odsviram par pesama. Iako si bolestan. Iako sam bolestan. Možemo da premožemo. Izvolite. Evo, za Čapka, jedna pesma, koja zove se Nije znala. Moj je život kao more, duboko i nemirno.
samo ona umela je jednim svojim osmehom da me smiri, da me greje umorno. Nije znala da je molim, dobro skrivao sam se, da sam sretan kad se budim pored nje. Da je želim, da je molim, da me sasvim uzima, da je znam, ne bi nikad otišla. Tu nam je i Voja, pa nek mu prenese da smo ga pomenuli. On ima jedan divan aforizam koji kaže ovako: prvi put sam se oženio iz ljubavi, drugi put iz bačine. Sad smo mi došli do nekog drugog dela, nazvali smo 90. Malo je Čapko porasto, brato mu je glumo pomogla da krene da se bavi politikom i jako društvenim životom. Angažovanim, pa Milanka, evo, ja vam prepuštam ovu štafetu. Taj grući krompir ću uzeti ja. Nije to, nego znao zašto je tako. Dobroveče. Ja prvo hoću da kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo i velika čast što sam večeras ovde sa svima vama.
i učesnicima i svedocima i da mi je nekako toliko bilo lepo kao da sam se vratila u te vesele 80-te, a sad ću da pričam o neveselim 90-im. I mada je Himša nešto onako malo, kako bi rekli, ovaj, spočitavao, nije Sergej kriv, časna reč, što su počeli ratovi. Nije. Dakle, Čapko u stvari počeo da se bavi politikom mnogo pre 90-ih, zato što je on imao jedno, kako da kažem, nezgodno iskustvo kao srednjoškolac, ali nećemo o tome da pričamo, s jednim vaspitačem koji je bio pripadnik MASPOK-a. Za ove male koji ne znaju, to je bio jedan ovaj šovinistički pokret u Hrvatskoj 71. godine, koji se završio tad ovaj hitnom intervencijom, ali ovaj kasnije, vidite, to je tinjalo i dalje. Međutim, Čapko je uvek bio čovjek koji hoće ovaj pravdu i koji hoće slobodu i koji hoće da to jasno i glasno kaže, i tako da je ta pometnja 90-ih koju smo mi morali da preživljavamo u stvari bila pravo vreme da on izrazi te svoje stavove i te svoje buntove, i to je i učinio. To ga je odvelo u politiku i meni je zadovoljstvo što je večeras ovde sa nama nekoliko njegovih prijatelja sa te, da tako kažem, političke scene, koja je takođe scena. I ja se stvarno izvinjavam predsedniku moje rodne opštine Varvarin, koga bih ja prvo pozvala ovde da dođe, zato što je predsednik moje opštine i moj kolega, profesor matematike Zoran Milenković, ali ja moram prvo da pozovem gospodina Zlatana Krkića, predsednika opštine Ćićevac, koja je i pokrovitelj ove naše večeri. Je takođe i slikar i veoma je mnogo učinio za kulturu i naročito za ovaj umetnički sabor u Stalaću. Izvolite, Zlatane. Zlatan je advokat, vidjet ćete to po toj odmerenosti. Zato se oni Čapko odlično uklapaju, jer tamo gde Čapko diže buru, gospodin Krkić to stišava. I moram da kažem, kad smo snimali ovaj dokumentarno igrani film, koji videli ste sada jedan insert sa Vojinom i sa Tomom Trifunovićem, da je najstrpljiviji posmatrač tog snimanja bio upravo gospodin Krkić, mada je imao čovjek posla preko glave i čekao je, naročito dok je Čapko snimao svoju scenu, jednog slovenskog kneza, i mi smo svi hteli već da idemo kući i izgorele su silne vatre tamo, ali on je rekao, ne, da sačekamo, da sačekamo. Tako da ja mu se zahvaljam na toj strpljivosti i molim ga da kaže nešto o toj vašoj dugogodišnjoj saradnji, koja u stvari iz, kako da kažem, iz političkih razloga, koji nisu uvek bili na istoj strani, to se pretvorilo u jedno prijateljstvo koje traje i koje u stvari treba da bude pravi primer svima nama koji moramo da sarađujemo sa raznim ljudima na raznim poslovima. To je prosto život. Izvolite. Ja ću ovako ovu drugu dimenziju, malo je, znači druga dimenzija političkog odnosa i saradnje, gde je ona čuvena latinska izreka da je čovjek čovjeku vuk. U politici to zaista je tako. Tu ste vi sami. Nekako u svetu kulture, u glume, pozorište, to su prijatelji koji prave jednu vrednost koju ljudi doživljavaju estetski, oni koji vole naravno kulturu, ali u politici vi dođete i ne znate na kog će da nađete i ko će vam se desiti. I desi vam se čao. Ja, bili o meni sve. Da. Mi smo proveli zajedno 9 godina, 2 mandata. Zajedno, zamislite kako to deluje, da 9 godina. Još uvijek govori. Da, pa u korektnim odnosima, u najkorektnim odnosima, obično ljudi se vrlo lako zavade. Tu dođu neki drugi interesi. U pitanju, ne dođeš iz one čiste namere, da kada te građani izaberu, pa sad radiš dok to oni hoće, ne vidiš, ne gledajući sebe, već to što oni hoće da uradiš. To smo u principu mi artikulisali. Ono, on je meni zamolio za neku anegdotu, ali mnogo toga ima zaista, mnogo toga ima. Ja ću više da kažem o njemu u toj dimenziji, jer sam, vjerovatno, da sam svedok
tog vremena, pa ne kažete imeđu koju vi ne znate. Dakle, kada radimo manifestaciju pod krilima Arhangela, on to radi ne 3 dana ili 5 dana, to radi godinu dana, studiozno, iz kancelarije, ja ovamo kontejnere pomeram, palim sjerce, menjam, on telefonira, uvijek je držao da to bude najviši nivo, i to je iskreno. Nije se zadovoljavao da to bude, da mi to odradimo, pa će tamo manifestacija da prođe, zaboravi se, uvijek je tražio viši nivo i viši kvalitet tog događaja, što je zaista bilo dobro. I nikad nije hteo da to bude tako prosječno nešto, nego što je dobro osobina, sigurno. Ne možete uspjeti ako niste tako ambiciozni, baš visoko, da, kao što si sada vidio, koliko ljudi kvalitetnih ovde i više ima ovde publike nego u nekim strankama da su se večera skupile na nekoj tribini, definitivno. Dakle, ima tu osobinu, neko reče pre mene, da pravi atmosferu. Dakle, zna da kupi ljude, zna da motiviše, zna da se napravi tu neki štimuk. Naprimjer, eto ja i on smo se dosta slagali oko mnogo stvari, a ključno je da kada pođeš šapkom negdje na put, išli smo mnogo puta po inostranstvu, mi umjesto par sati stiramo posle par dana, tako da šapkom nikad ne, drugim rečima, šapkom nikad ne znaš kada će da stigneš i da će da stigneš, mnogo puta. Tako da, znači najpozitivnije, 2 mandata, ja sam ostao u trećem, ovom sada, i to tako ide kako ide, mislim, vidjet će se ubrzo. Ja ga očekujem, mislim da ponovo osjećam tu političku energiju koju on emituje. Jedno vreme izgleda nešto prestade malo, pa, ali dobro, tu je comeback, ide nešto. Tako da pravi ljudi na vreme shvate, vide i ostanu tu. I dakle, samo onaj uporan kakav je on zaista ovde i ima moju podršku. Eto, kao što vidite, pokrovitelj opštine Ćićevac, ovog događaja kompletno, nijednog trenutka nismo oklevali da to uradimo. Kada pravimo manifestacije, također imao podršku. Pravio je dobre stvari u opštini, definitivno, zato što je sigurno imao taj moj osjećaj, da sam si ja nekako bavio slikarstvu, nekim ovako, da bi čisto bio učesnik događaja, jer nemoguće da ti dođeš kao neki političar, tu nešto otvara, tu se zdravi, pa ide kući, čeka da se završi. Ne, bio sam učesnik tu, počeo s njima, provodio dane, teo da osetim u stvari taj feeling, taj osjećaj, kulturu i tako. Sve sam to osetio i kao takav podržavao i više nego što bi to neki birokrata, neki predsjednik učinio, onaj ko to ne razume ili jednostavno nije iz tog sveta. Tako da ta kombinacija naša je to zaista bila dosta dobra, s tim što nije bila shvaćena Ćićevac, iskreno. Znači, ljudi mogu da shvati moj rad, jer vide ja nešto i uradim. Tako, vidi se to na ulici, ljudi to cene i ovako i onako, ali kulturu, to teško je shvati u malim sredinama, teško osete veliku vrednost. Oni su zadovoljni kada vide jednu predstavu, ali na tome se završava i to njihovo zadovoljstvo. Čovjek koji svoju kulturu mora se baviti svakim danom, noćima, cijeli život, da bi kulturu ispunio, da bi je dao drugima, da bi prenao, a toliko malo ima toga po Srbiji, toliko toga malo ima po opštinama, da je to čudo. Nekad se mislimo da je novac u pitanju, pa nije baš i novac mnogo puta. Nije ni to. Dakle, sigurno, ipak ljudski faktor. Ljudski faktor, ljudi, ovaj, da, da. On je to podigao u tom periodu, znači nije hteo da bude prosek, treba da to bude nešto najviše i zaista je mnoge događaje, mnoge ličnosti doveo u Ćićevac, da ih ja upoznam, ja sam pored njega to upoznao i zaista naše najbolje glumce i eto njemu hvala što i mene uvede malo u taj svijet da i ja upoznam. Eto, i vama. Poznate ljude.